Dobro što... Trubiš mi. Šta radi, broj? Bože, mi to... Sedi dole. Bože, sedi ću doći. Bože. Je li, broj, meni masaš? Ne. Nego kome masaš? Hajde, izađi malo. Ne mašem, ruku sam digao detetu da kažem da sedne. Da kažem deci da sednu. Dobro, ništa... Čekaj, čekaj, polako. Nisam tebi ništa pokazao, deci sam pokazao da sednu. Čekaj, polako bre! Polako čoveč, čekaj, polako. Čekaj bre, ne udari mi u kola, čekaj, evo. Što se raspravljaš s budalom bre? Pa šta, čekaj, šta... Pa dobro, šta je bilo sad? Nisam tebi pokazivao, deci sam rekao da sednu, deci sam rekao da sednu. Zovi policiju, zovi policiju. Šta se raspravljaš bre? Policiju pozovi sad. Zovem policiju, nema signala. Da, nema signala, ti rekao da je vi sranje mreža. Šta pričam? Ne, moj... Dobro, molim te, dobro, izvini, izvini. Evo, izvini, pogrešio sam, ja sam pogrešio, ajde. Čekaj, čekaj, da otvorim prozor, čekaj. Šta radiš, deku? Šta se kurčiš? Pa čoveče, čekaj bre, jel, deci pokazujem, nisam tebi ništa, polako bre, smiri se. Aj bre, deci, izađi napad. Smiri se, deci sam pokazao da sednu. I deca nek izađu sad, ajde. Ne, moj deca, deca će se raspaću. E, Mićo, da si po prvi ono se jebao si ga. Čoveče, polako, pa nije dokle da čekaj, polako, molim te, polako. Izađi napad, odmah. Ajde lepo. Ajde lepo. Što me teraš, što danas, dan dan ovako ne biraš, gubit ću te bre. To mi radi s tobom. Kompleks malog penisa lečite u psihijatrijskoj ustanovi. Ne na ulici. Neuromedic. Psihijatrijska ustanova specijalizowana za lečenje kompleksa malog penisa. Posle jednog maltretiranja pogledajte u gaće. Dakle, neće vam porasti ako nekog ponizi. To je indikacija na rešavanje kompleksa P- i neželjenim reakcijama. Posavitujte se sa vašim prijateljem ili psihijatrom. Ili nađite devojku inače kako da je zadovoljite.